Jednom kada postanete pravi ljubitelj motosporta, posebno motora i motociklizma generalno, pogled na svet se potpuno menja. Upoznajete nove ljude, istražujete nove puteve i svaki dan je neka nova avantura. Kako znate da ste postali zagriženi, ne zahteva posebno objašnjenje. Imate više od jednog motora u svom posjedu i bar tri kacige. Izmišljate razloge da odete negde da nešto kao uzmete, a za to birate najdalji put samo da biste se provozili. Bezbednost je naravno važan deo priče o motociklima, ali ono o čemu treba da stremite ako ste rešili da sednete na motor jeste moment kada ste vi sami tu sa mašinom u krivinama koje dolaze, a sve ostalo se briše. Kako najbolje iskoristiti potencijal vožnje motorom, reći će nam Radovan Paunov, Saša Petrović i Vladimir Jevtić, moji današnji gosti u 150 minuta. Gospodo, dobar dan i dobrodošli. Dobar jesam, dan. Jesam dao dobru najavu. Saša, recite mi vi, s obzirom da ste napisali knjigu Disati uz vetar. Fenomenalno, ne bi nija bolje napisao. Kažu da nije loše napisano, pa bi mogao da dam i neki opis da ovoj tekst je fenomenal. Evo, ajte počet ćemo od vas, pošto Vlada je prilično često gost kada krene sezona motociklizma, odnosno sezona motora u Beogradu. Onda ću, Vlado, neću mi zameriti, počet ćemo od vas. Recite mi, ajte ovako, koliko je kubika dovoljno da se krene na neki ozbiljni put? 400 kubika je sasvim dovoljno. Jedna devojka iz Holandije je obišla svet sama na motociklu 400 kubika. Znači, uopšte nije poenta da brzo stignete od tačke A do tačke B, nego da stignete bezbedno. I samo je pitanje vremena i želje za tim. Tako da, uopšte nije bitno da li imate 400 kubika ili 1600 kubika. Tako da. Radovane, kako odabrati motor? Ako krenete, da krenemo od onoga motor za grad i motor za neko duže putovanje. Pa evo, ja ću reći, ja volim turističke ture, volim turistička putovanja motociklom, pa sam onda po tome i birao motor za sebe. I taj motocikl koji imam, on je jedan od boljih ovako za turističke turistička putovanja. Tako da, sad neko voli neke druge stvari, neko voli možda i da ode na stazu i da malo brže vozi. Nekome motocikl treba samo po gradu, ali kažem od interesovanja čoveka i njegovih nekih želja, tako da po tome se bira. Vlado, svedoci smo da je prodaja motocikala skočila neslućenim razmerama tokom pandemije. Koliko to zapravo sada olakšava nama motociklistima ili nam otežava situaciju? Pa i olakšava i otežava. Dva su neka razloga zašto u vreme korone uglavnom sve industrije i privrede su išle silaznom putanjom, međutim, motoindustrija beleži rast od 5%, elektrosegment čak 80% u prodaji. Jedno od objašnjenja je da su ljudi negde skapirali da je sloboda nešto što je neprocenjivo, a motocikl definitivno daje slobodu i kažu da je to jedini lanac ili kardan koji oslobađa. A druga stvar, većina ljudi je imala neki novac i negde je planirala da kupi motocikl ili moped. U koroni se nigde nije išlo na odmor, uglavnom niko, i onda je to bila negde odluka da se dođe do motocikla. E sada, ima i ona druga strana medalje, a to je bezbednost motociklista i ono na čemu stalno potenciramo da se motocikl ne shvata olako. Dakle, vožnja motocikla zahteva ipak posebna znanja u odnosu na, recimo, automobil. Onda se vraćamo sada na Sašu. Saša, opisali ste svoje putešestvije. Sad me zanima kako neko ko je kupio motor i rešio da krene na dalji put motorom, koje su to pripreme, koji su to vaši savjeti, kako to treba da izgleda, s obzirom da su dva točka u pitanju. Da, mnogo dugo bi trebalo to. Da. Pa mislim, prvo je najbitnije da upozna motocikl, mašinu koju zna i da nauči da vozi i da bude svestan da će pasti. I ako ideš sa to misli da ćeš jednog dana ili jednog trenutka pasti, onda ćeš najbolje proći. Ja sam išao na velika putovanja i daleka i prosto drugačije se vozi kada voziš u krugu od 2 km oko svoje kuće, a drugačije kada odeš 3, 4, 5, 7 hiljada km od kuće i prosto razmišljaš kao što ja putujem sam. I na velika putovanja i drugačije razmišljaš i ne znaš šta te čeka iza prve, druge ili pete krivine. Tako da to je bitna stavka i da bezbednost pre svega.
a onda sve ide ostalo, naravno, moto oprema, počeši od kacige, čizama, odela, rukavica, svega što ide uz to. Ne treba olako shvatiti, recimo, o čemu ja razmišljam kada krenem negde na put, bez obzira, ja sam uvek se manje više opredeljen da putujem u grupi motociklista, ali ono o čemu razmišljam je da mi sitan novac za putarinu, recimo, stoji tačan iznos, ukoliko znam koliko košta putarina, da bude ili bar približno tačan iznos u džepu i da se unapred određene tačke zaustavljanja za grupu motociklista odrede kako ako neko izostane, zaostane, da može da stigne da se gde se nalazi. Morate prekinem. Znaš kako mi radimo kad je grupa za te putarine? Uvek se dogovorimo, tu u većini slučaja sam ja kad ide grupa, ja plaćam svima putarinu. Zato što ne mora da ljudi skidaju rukavice to. Ja dođem prvi na to, skinem rukavice i bukvalno svima plaćam putarinu. Oni to pa se mi lako raskusuramo uz neko pivo posle ili neku klopu, ali ne zadržavamo saobraćaj. I ako ima 5, 10, 15, 20 motocikala, trudimo se da bude tako. A kad putujem sam, ja stvarno sve plaćam karticom, prosto da imam sitno i to u 99% slučajeva je tako najlakše. Radovane, šta je vama najteže na putovanju? Šta mi je najteže kada putujete motociklom? Koji je to deo putovanja koja mi je najteži? Nećemo pričati o onim slatkim stvarima, zato što toga smo svi svesni. Jahanje u zalazak sunca, to svi očekujemo. Koji je najteži deo puta? Pa ne znam, meni je ono lepo kad putujemo i uživam, ali možda bih izdvojio recimo granice, granične prelaze, jer tu ipak mora se obave neke procedure. Vi ste, naravno, u tim našim odelima zaštitnim, kacige, rukavice i onda to vreme provedeno na graničnim prelazima malo, eto, možda bi njega izdvojio kao nešto najteže, mada u principu nije ni to teško. Ne postoji, kažite. Ne, htio sam ja da dodam, najteže po mene, ako pitate, velike vrućine, preko 40 i bočni vetar. To, kiša mi iskreno prija, meni lično prija. Ali velike vrućine, ljudi nisu svesni, kažu idem sa vetrom u kosi. To ne postoji, mislim ja za početak to nemam. Kaciga. Kad se krećeš i ima negde, ali kada stojiš u čizmama, u kompletnoj opremi, rukavice, kaciga, to lije znoj. To prosto, ono, dehidracija je velika i to i bočni vetar je mnogo zajedno. Znači, bočni vetrovi, to zna da uđe u kosti i zna, bukvalno može da te baci s motora. Čak neki putevi, ne znam, izrad Rijeke i to su zatvoreni kad su bočni vetrovi zabranjeni za motocikle. Obori motocikl to. Kako se pripremiti za jedan takav put, Vladimire? Da li to podrazumeva, recimo, ona old school bi rekao, neko pregledaš sam motor, pogledaš nivo ulja, pogledaš nivo ovog, nivo ovog. Da li treba otići onda kod nekog servisera, vrlo konkretno, i pripremiti motor za put? Kao što bi uradili sa kolima? Naravno, što se tiče i vozač i motocikl moraju da imaju pripremu. Pre svega kod vozača je psihička priprema. Otprilike, duži putevi i Saša i Radoš znaju, zahtevaju psihičku pripremu, da napravite dobar plan. Gde su checkpointi, gde stajete. Ako vozite u grupi, jako je važno s kim vozite u grupi. Nama se pokazalo kao ogroman problem gde ljudi krenu da voze u grupi i naravno uvek se pojavi neko ko želi da se dokaže malo i sa brzinom i tako dalje. I onda ostatak grupe koji ne može to da prati, počinje da prelazi one crvene granice njihove bezbednosti i tada nastane problem. Na putu kada se desi problem, posebno u nekoj drugoj državi, to može da izazove niz i pravnih komplikacija i tako dalje. Dakle, suština je dobro planirajte put. Što se tiče motocikla, naravno, sve provere, jer ne mislim da je pametno krenuti sa neproverenim motociklom, gumama i tako dalje. Svašta može da vas zadesi na putu. Opet ja. Pa mislim da za velika i daleka putovanja da motociklista, bajker ili kakav god je izraz, ne može da ide bez osnovnih elementarnih stvari oko mehanike, guma i svatanja. Ja sam radim sve na motociklu, menjam gume, pločice, ne moram, ali prosto volim da bi upoznao motocikl i smatram da mora to da se zna. Naravno, ako je motocikl novi, treba da ide kod ovlašćenog servisera da pogleda neke stvari. Ali gomilu puta sam na putu i menjao gume i radio servis i mulje, sve sam. Tako da mislim da neko ko ide na daleka putovanja, pričam to je van okvira XU ili bilo šta, da mora da zna osnove mehanike, da zna kada mu motor loše radi, loš zvuk, da kada je promjena zvuka. Prosto, to je mašina, to je elektronika i sve može se desiti. I zaštitne opreme takođe, važno je šta poneti, morate da se presvučete, kiša je, kišno odelo, znači sve, postoje neke procedure koje jednostavno čovjek mora da ispoštuje. Mora da ispoštuje i da upozna. Radovane, ste putovali nekad sa nekim da ste imali saputnika na motoru? Ne, ja izbegavam to.
Zašto? Pa izbjegavam iz više razloga. Prvo volim da se sam zbog svoje bezbednosti i druga stvar, ako se desi, ne daj Bože, ono najgore, neka saobraćajna nezgoda, da budem odgovoran sam prema sebi. Druga stvar, i što su veće kilometraže, opet i ta težina saputnika dosta utiče na samo putovanje i tu težinu. Mada ovo sad sve što pričaju kolege, mislim da treba imati malo onako nekog avanturističkog duha. Ljudi su imali razne probleme na putu, ali na kraju se sve to reši i na kraju se svi vrate kući, osim onog, ne daj Bože, najgoreg. Tako da taj neki avanturizam koji svi delimo, mislim da onako, taj neki duh i vodi nas na put i to je jako lepo. Vlado, kako da rešimo to sad? Konkretno, Radovan nije imao saputnika, a mnogi od nas imaju saputnicu, mislim u najvećem broju slučajeva, ali ako imate saputnika, kako rešiti pitanje bezbednosti s obzirom da je to, čini mi se, potpuno drugačija postavka? Jeste. Radoš je to dobro i negde primetio. Totalno je drugačiji koncept, pre svega što se tiče vaše odgovornosti kada imate putnika pozadi na motociklu. Definitivno to se rešava i treningom. Postoji trening bezbedne vožnje, odnosno na smart moto treningu to i radimo, vežbe sa putnikom, kako upravljati zapravo motociklom. Dakle, nije baš mudro sesti sa suprugom na motocikl, a da pritom putnik ne zna kako da se ponaša na motociklu. Znate li kako? Neki put bude jako hladno. Vi možda i podnesete to, a možda neko pozadi to neće. Padne kiša, razni su vremenski uslovi. Ali negde se slažem sa Radovanom da je avanturizam negde možda treba staviti čak u prva dva mesta kod putovanja, jer zapravo to i jeste motocikl. Ja imam samo, izvinite, jednu primetbu. Ne znam zašto ste mene pitali za saputnika, a Vlado za saputnicu. Ali dobro, idemo dalje. Bitna je stvar, ovo što Vlada i Radoš, potpuno se slažem. Ja sam, kako kažem, suvlasnik tri deteta. Ja tako kažem, napisam u knjizi. I prosto svaki put kad stavljam kacigu na glavu, ja mislim i o njima. I poenta je da se bezbedno vratim. I ja uvek tako razmišljam. I saputnik, saputnica, ja to izbjegavam. Na velika putovanja, ja to izbjegavam, drugačije se vozi, drugačije principi i drugačije, mislim, shvatanje celog puta. Kako ste, spominje se Zapadna Sahara, kako ste prebrodili vrućinu, s obzirom da je motor je zapravo spartanska stvar, ne možete vi da zapakujete ne znam koliko stvari na motor, ono što biste sad mogli zapakujete u neki ogroman gepek. Da, u Zapadnoj Sahari je najmanji problem vrućina. Iako sam ja bio sredinom marta, bilo je 42 stepena, tamo je najveći problem količina policije i vojske. I meni su savjetovali da ne idem tamo, čak su me i uhapsili zato što mislili da snimam njihove baze i sve to piše u knjizi. Ali, mislim, Zapadna Sahara je pustinja, pesak i policija i kamile. Čak i malo falo da udarim jednu kamilu i strčala mi je. Ali velike vrućine, postoje neki prsluci koje možete da nakvasite, da obučete, da se raskladite. U moto delima postoje ti camel bagovi koji se stave pozadi u džep i konstantno se pije voda i to je kao cevčica. Videli ste možda MotoGP i oni svi to koriste. Čak šta više u vožnji, ja uzem, stavim cevčicu u jaknu, pritisnem leđe, uzem, sav se iskvasim da bi se raskladio. Tako da to je najbolje rešenje za to. Mislim, stvarno je najgore vrućina za vožnju motocikla. Ako mene neko pita, to je preko 4 stepeni, to je stvarno, sve se topi. Troši motociklu više ulja, gume se brže troše, kočnice su slabije, znači brže se greju diskovi i sve, tako da, to je problematično. Radovane, pitanje za vas, kako ste vi saznali, ja sam u svojoj najavi rekao, onog trenutka kad imate više od jednog motocikla u garaži i kad imate bar tri kacige, shvatite da ste prešli onu granicu da samo volite motore na fotografijama. Kako ste vi saznali da vam je motor više od hobija? Pa, znate, otputujete negde, da kažemo, daleko, pa se vratite umorni. Pa ono, u tom trenutku, ko nema iskustva pomislim, a neće sesti na motor ono mjesec dana. Međutim, čim svane jutro, vi ono, pomislite, možda bi mogo negde da malo se provozam. Tako da, ali kažem, ja sam sebe našao u tim turističkim vožnjima, turističkim turama. Mene to ispunjava, volim da putujem, volim da upoznajem ljude, da upoznajem njihove običaje. Onako sebi proširujem neke vidike.
istakao bih i sva ta daleka putovanja, ali ovaj naš Balkan i ova naša regija je jako su lepi, tako da obožavam i ovde da putujem. Sad sam htio da kažem, možda ostaviti Zapadnu Saharu za neka iskusnija vremena, a za početak obilaziti lokal. Ovde u Srbiji ima dosta vremena. Čini mi se da ljudi drugačije percipiraju motocikliste. Čini mi se da su im nekako bliži, valjda zato što smo otvoreni na motoru i onda nas drugačije posmatraju. To je istina da ljudi drugačije gledaju motocikliste i više su onako friendly i pozitivni. Ali ono što postoji kod Balkana, ali govorim najviše kod Srbije, Srbija i Gruzija su po meni najnebezbednije države za vožnju motocikla. Znači, to mogu, stvarno sam obišao mnogo zemalja, celu Evropu, delove Afrike, delove Azije i sve. Znači, Srbija i Gruzija, to je onako prilično nepoštovanje bilo čega na dva točka, bicikla, skutera, motocikla, svega. To je prosto takav je mentalitet. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti 150 minuta. Nadam se da smo nekoga ubedili da pazari motor i da uživa u vožnji, makar i na 42 stepena. Ali samo bezbedno. Bezbedno je vožnje. Naravno, nismo danas mnogo dotakli smo temu bezbednosti, ali nismo preterivali se time, pošto stalno potenciramo na tome. Čini mi se da počinjemo da odbijamo ljude sa pričanjem o kacigi, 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 iako je ona najvažniji deo opreme. Saša, ti poklanjaš 4 knjige danas našim gledalcima Disati uz vetar. To je zapravo, ajde da kažemo, tvoja neka vrsta brodskog, odnosno motodnevnika tvog putešestvija. Javite nam se na mail 150poklon@prva.rs kako biste postali vlasnik jednog svedočanstva. Možemo da smanjimo za jednu knjigu da poklonim tebi. Ne, tamo posla. Sve ide našim gledalcima. Ja ću svoj primjerek da kupim. Ako bude došlo do toga da treba da se pročita, a želim da je pročitam. Hvala vam još jedan put, gospodo, što ste bili gosti 150 minuta. Hvala. I želim vam vetar u leđa, dobar. Da budete brzi uzbrdo.